sounds of 16 white cinnamon. Da, nekako osetimo na trenutak taj adrenalin i setimo se kako smo navijali i setimo se dakle, kako volimo i koliko volimo vaterpolo. Postoje neki ljudi koji su ceo život u vaterpolo sportu, koji zaista žive za nekakav uspeh, za nekako pomeranje granica, dakle, kada je u pitanju naš sport u svetu i uopšte, dakle, poimanje Srbije kao zemlje sporta, a pre svega vaterpola. Sa mnom u studiju je Nena Tomić, koji, mogu da kažem, ovaj promoter beach vaterpola, ali, dakle, čovek ovaj koji živi, rekla bih, za ovu vrstu sporta, jel? Jest, dobrodošao. Da, bolje vas našao, hvala na lepoj najavi. Da, nešto da. Malo ovaj, u razgovoru pred, pa si mi rekao, ajde na ti da pređemo nekako. Tu smo. Da ti je jako važno da Srbija i dakle, da naša zemlja bude negde dakle, targetirana i u svetu po svom uspehu koji imamo dakle, zasluženom kada je u pitanju vaterpolo pa da nas vezuju za to da smo vaterpolo nacije i tamo negde daleko. Upravo tako. Lepo si to rekla. Ja želim da, u čemu smo mi najbolji u sportu, inače, to su, da kažem, sportisti su naši najbolji ambasadori, jel tako? I to je svakako je vaterpolo jedan od sportova koji uz tenis, Đokovića i košarkaše je nešto što može da menja naš imidž kao Srbije po celom svetu. I mislim da se toga treba držati, da treba da nastavimo tu neku tradiciju i da pratimo jednostavno uspehe vaterpolo reprezentacije i da se potrudimo da to u čemu smo dobri u sportu prezentujemo strancima i na taj način i da dođu ovde i da se upoznaju sa Srbijom. A evo to nadovezaću se samo za kraj ovog prvog pitanja. Da recimo svi znamo za Jokića u NBA ligi, da ga povezuju sa vaterpolom, pošto su mu braća bavila su se vaterpolom i onda ovi njegove čuvene asistencije jednom rukom sa koša na koš povezuju Amerikanci vrlo lako da kažu Jokić srpski vaterpolo. A, dobro, to znači znaju da, ipak nešto. Znaju. Tema ove emisije je disciplina i posvećenost i verujem, dakle, svakako da čuli smo i Dekija Tomaševića, ali svaki vaterpolista bi to takođe potvrdio kako njihov život izgleda, ti takođe to znaš, ali potrebna je disciplina i posvećenost kada želiš da promovišeš ovakav jedan, da kažemo, malo noviji sport, jel? I beach vaterpolo i treba verovati u to. Kako ti na koji način disciplinovan i kako i kroz koje načine pokušavaš da ljudima približiš ovaj sport? Znamo da tokom ovih meseci je prisutan dakle, i određeni niz, kako da kažem, takmičenja, jel? Jeste, trebao je da bude karavan, čitav je bio smišljen u startu, a da odgovorim na ovo pitanje vezano za samodisciplinu. To je ono što za nas, što ja iz mog nekog sportskog iskustva do sada smatram da je za nas kao narod, za Srbe, odlična upravo ta reč samodisciplina. Kako za ceo narod, tako i za mene lično. To si dobro provalila, moram tako da kažem. Tako da, i opet spomenula si reč vera. Ja sam verovao u startu od 2015. godine kada sam na neki način rešio da taj beach vaterpolo koji nisam ja izmislio, vaterpolo 4x4, to da kažemo gledalcima, na kraćem terenu se igra, nisam ga jednostavno ja izmislio, ali da, jesam ga ja primenio i čvrsto sam verovao u to svoje viđenje i u viziju svoju tada, još 2015. da će to biti prava stvar. Evo, već 2020. godine se ispostavlja tako da i jeste prava stvar. Ja imam podršku kad je u pitanju opet ta vera. Moram da kažem i da sam prošao na neki način tu našu vaterpolo školu od kad sam bio mali, gde se insistira na samodisciplini i opet da kažem i za to da jeste samodisciplina je jedna od stvari zbog čega i mi jesmo kao nacija toliko uspešni u ekipnim sportovima. Gde se traži disciplina od igrača u vaterpolo je to baš slučaj, a evo samo još to da dodam, da sam od starta imao podršku od za mene, da kažem uslovno govoreći, možda drugima ne, ali mislim da da. Sve te trojke srpskog vaterpola, a to su Čikamaka, gospodin Đorđe Makuljević, Deki Savić, selektor reprezentacije Srbije u vaterpolu i naravno Andrija Prlejinović. Kad imate takvu podršku od takvih ljudi ozbiljnih, to su jedni veliki vaterpolo autoriteti, i kada dobijete od njih podršku, onda ta vera koju imate da je to dobra stvar negde se samo pojačava, jel tako, i znate da ste na dobrom putu.
Da, divno. Dakle, Prilinović je tu i kao neka vrsta promotera, ako se ne varam, također, dakle, ovog sporta. Ukratko, dakle, objasni našim gledalcima u čemu se razlikuje, dakle, beach waterpolo od ovog običnog ili kako već uobičajenog, tradicionalnog. Ono što je zanimljivo, prva stvar je, razlikuje se u veličini samog i broja igrača, da kažem. Kad je u pitanju veličina, to je veličina terena. Teren je kraći, on je dugačak 15 metara, širok je 10, što je dosta kraće nego u velikom waterpolu. Lopta je nešto manja i to je četvorka lopta s kojom igraju žene u waterpolu, a sam broj igrača koji nastupaju, 7 igrača je ukupno u ekipi, a četvorica ih je u vodi, od kojih je jedan na golu, tako da nam praktično ostaju 3 igrača u napadu koji to sve rešavaju. I sama ta, da kažem, pošto je sve kraće i brže, onda dolazi, onda je sve mnogo atraktivnije i dinamičnije. Da, adrenalin raste adrenalin u gledalištu i kod njih. U gledalištu, i to si dobro rekla, publika i gledalište je ono na čemu je, ono što je važno za beach waterpolo. Na kraju krajeva imamo indikacije i da će se pojaviti sport na olimpijskim igrama. To je u principu ono što je danas, vidite, svedoci smo nekih velikih promjena u svetu, u životu, sve se dešava brzo, instant, Instagram, jer tako i sve što niste ništa uradili ako se to nije pojavilo na Instagramu, što je slučaj tako i sa sportom. Ovo je sport beach waterpolo, kratak, 4x4, onaj sport koji praktično može da spasi, mislim ne da spasi, ali da dosta pomogne da približi publici njegovu atraktivnost i dinamičnost. I zašto je on, da upotrebim beogradski izraz, gotivan, i zašto je ono, taj sport ono što će nas promovisati u svetu. Da, divno. Čuli smo Dejana Tomaševića koji je odgovorio na pitanje o nekako vraćanju u normalne tokove ljudi, odnosno dece koja treniraju, kako će se ovo vanredno stanje i dakle distanca koju održavamo odraziti na njihovo treniranje. Ti radiš sa klincima, dakle, kako su tvoje predviđanja? Dakle, hoće li ovo vanredno stanje, dakle, većinom na decu uticati pozitivno da ih tera napolje ka nekom sportu ili pak suprotno? Što se tiče dece i sporta, siguran sam da im, znate, ova izolacija, to svakom fali, da negde ima priliku da ispolje energiju, a siguran sam deci najviše. Oni su, ne samo da istroše energiju, nego deca vole da se druže i da se igraju. Tako da ako im vi to uskratite, ja sam siguran da njima danas fali škola, da nisu mogli to da će im faliti škola. Da. Da, da. Da nekako zaključimo ovaj razgovor pre nego što čujemo i jednog našeg velikog vaterpolistu, a pomenut ćeš koga, da još pomenemo i Dejana Savića i dakle kup u Banja Luci koji tako najavljujemo, je li tako? Da. Pa nas malo uputi, smernice. Evo, ovako nam daje o čemu da se radi. Smernice. Trebalo je čitav kill kup da se, karavan da se igra u 3 države, u Hrvatskoj, Srbiji i Crnoj Gori. Međutim, od svih tih smišljenih 5 turnira, na kraju će se ispostaviti da ćemo igrati taj kill kup u Banja Luci koji je naknadno dodat. I koristim ovu priliku da pozdravim sve meštane, odnosno sve građane Republike Srpske i Banja Luke, da ih pozovem 23. odnosno 22. i 23. augusta. Promoter turnira je Deki Savić, on dolazi u Banja Luku, želim i njega da pozdravim ovom prilikom. Tako da pokušat ćemo da odigramo taj, da za waterpolo, odnosno za beach waterpolo da bude 20, a za COVID da bude 19. Pobedit ćemo. Pobedit ćemo, da. I Strahinju ćemo čuti, je li tako, Strahinju Rašovića ćemo čuti, da. Njemu isto da iskoristim priliku i da se njemu zahvalim što je tako to snimio i što nam je to poslao da vidimo. On je trebao da bude promoter ove godine u Beloj crkvi, gde je tradicionalno, to je dom srpskog beach waterpola, zajedno, ja u zajedničkoj saradnji tamo sa ljudima u Beloj crkvi, želimo da promovišemo Srbiju baš odande, jer to je jezero. Straja je trebao da bude promoter, nažalost nije bio. Hteo bih samo još ovo da dodam za kraj. To je momak i vaterpolista koji bi, po nekom mom skromnom mišljenju, trebao da bude taj mladić koji je uzor danas, jel tako, svim mladim momcima i mladim generacijama koje dolaze, jer je, treba da se ugledamo na njega, jer je to, da kažem, pravi sportista. Kompletan čovek. Kompletan čovek, da, i sjajan, sjajan momak, i mislim da će njegovo vreme tek doći. Na kraju krajeva doći će vreme svih nas. Ako se budemo držali sporta, beach waterpola, da negujemo ono što imamo. Od to bih hteo da zaokružim priču. Moja je želja da promovišem lepote Srbije. To su jezera i reke. Želim čak da se priključim i ovoj akciji spašavanja reka po Srbiji. Ne samo od tih mini hidroelektrana, nego apelujem na sve
stanovnike Srbije ovom prilikom da vode računa da ne bacaju đubre u reke i u jezera. Mi želimo tu da se kupamo. I želimo tu da igramo beach waterpolo. I želimo tu da igramo beach waterpolo i da dovedemo strance, razumite, Novozelanđane i ostale da se tu sa nama poigraju, ali ne možemo ako je reka zagađena. Ako zagadimo, da. Hvala puno na izdvojenom vremenu. Još ćemo govoriti i o kupovima i govorit ćemo o ovom novom sportu. A evo da čujemo Strahinju Rašovića za kraj ovog razgovora. Vrata ove kuće televizije studije bi su ti otvorene za dalje gostovanja i za prezentaciju ovog sporta. Da čujemo. Pozdrav svima, moje ime je Strahinja Rašović. Kada govorimo o Kill Cupu, prva asocijacija je beach waterpolo, waterpolo na otvorenom, koji se već godinama uspešno probija i grupa ljudi na čelu sa Nenadom Tomićem vodi taj ceo projekat i zaista ono što sam do sada video i čuo o Kill Cupu su samo pozitivne stvari. Kill Cup koji se igra i u Beogradu i u Odžacima i Beloj crkvi, izuzetno interesantan turnir, čak Banja Luka, širi se po regionu i ono što mogu da kažem da je izuzetno propraćeno. To je ono što nam treba, waterpolo je letni sport pre svega i zaista sjajna ideja, malo neobičan waterpolo, 3x3 i prijavljuje se kogod hoće, kogod želi da se rekreira, želi da pobedi, da osvoji neku nagradu i da se lepo druži, može da se prijavi da igra na Kill Cupu. Ove godine, nažalost, zbog čitave ove situacije sa virusom, sprečeni smo bili da prisustvujemo dešavanjima Kill Cupa, ali se nadam da će dogodine da se nastavi tamo gde se stalo i da će Kill Cup opet da zasija u onom pravom svetlu kako i jeste. Zaista jedna lepa promocija waterpolo sporta, specijalno tog modernog, da kažemo, beach waterpola 3x3, koji je čak i pre dve godine, odnosno prošle godine na svetskom prvenstvu u Gvanžu u waterpolu bio pored običnog normalnog waterpola, bio i on u programu. Tako da, eto, mogu samo da podržim ljude koji to rade i da im poželim svu sreću u nastavku, jer sam na dobrom putu da naprave nešto novo i interesantno i mislim da se to ljudima zaista sviđa. Pozdrav!